Ćao svima, ja sam Nali i dobrodošli na moj kanal. Dragi moji, ovo će biti jedan story time. Dakle, nervni slom sam imala danas. Plan, kakav je bio plan danas? Znate da sam pričala, moj tata treba da dođe? Da, trebao je, ali nije. Šta se desilo? O, živote, živote, živote. Šta će mene još sve snaći? Ja sam pitam, majko, milo. E ovako, dakle, plan za nas je bio ovako. Ja sam ustala lepo jutros, onako raspoložena. Ja dolazim i tata, sva srećna, idem u devet sa bratom od tetka s njim na aerodrom, da njega pokupim i tako dalje. Bila happy, happy, happy. Čak mu napravila i pitice i onako bila vredna i po kući ne znam šta. I rekao, ajde, tamo ću da se spremim, da snimim par klipova i da idem na aerodrom. To je bio moj plan. Vi znate kad ja nešto isplaniram, to ne može tako da ispadne. Šta se desilo? Ja napravila pitica, ono, došla gore da se našminkam, eto, da se pripremim malo za snimanje i da posle toga, naravno, ode na aerodrom. Međutim, to dolazi Kevo gore, sva onako ushićena. Jao, sad je zvao tata, jao, njemu otkazan let, on na aerodromu, tamo, ovo, ono. Pazite ovako, mi živimo u Ahenu, znači to je na tromeđi Holandije, Belgije, Nemačka. Mi imamo dve mogućnosti kako možemo, sorry, tri mogućnosti kako možemo doći do Beograda. Prva je da idemo iz Dizelorfa sa Jatom, to je sa Srbijom. Dizelorf je 80 km udaljen. Druga mogućnost je da idemo iz Eindhovena, to je u Holandiji, da idemo sa Wizz Airom, to je isto nekih 100 km prilike udaljeno. A treća opcija je da se ide iz Dortmunda, to je nekih 150 km otprilike udaljeno, isto sa Wizz Airom. Evo ako, mi smo bukirali let iz Eindhovena, to nam je nekako, prvo da kažemo, najjeftinije, s obzirom da je kupio u jednom smjeru kartu, ne znamo kada će se vratiti, tako da, sa Air Srbije, kažem, ja te vratim, a to je za mene, ja, ostaću uvijek jat. Sa jatom ili sa Air Srbijom, ih je vratio karta nenormalno skupa, gde smo mi rekli kao, ma, nema šanse. Mislim, pazite ovako, u nekoj hitnoj situaciji, naravno bi išli sa njima, ali kad možeš da biraš, brate, naravno ćeš izabrati opciju koja ti je najpovoljnija. Evo ovako, onda smo, trebao da ide sa Wizz Airom iz Eindhovena i trebao da nas da leti, znači trebao da leti u koliko, mislim, pola deja da je išlo, trebao da ide let. Njega je najbolji prijatelj, njega odvezo na aerodrom, tamo ostavio ga, ima čale, eto, ušao tamo u hol i bili su svi letovi tog dana, sem nekih koji su išli ujutru, otkazani. Ja mislim da su bili preko 30 leta otkazani, cancelled. Dakle, sve. Brate, on, znači, možeš zamisliš 30 letova, ljudi koji presedaju tu na aerodromu, koji su došli, Boga zna odakle, dosta njih iz Nemačke, iz Belgije možda, ili ne znam odakle, da tu lete u 30 različite gradove, da su 30 leta kompletno otkazani. Znači, havarija na aerodromu, ne zna se zbog čega, kao prvo, niti su javili, niti je Wizz Air javio meni, pošto ti šalju poruku, ono, u fazonu kad se nešto desi, otkazano nešto, treba ti pošli na vreme, da ne ideš tamo, brate. A znali su očigledno da je nešto se desilo, čim su ceo dan, maltene, samo ujutru su neki avioni išli, mogli su oni to poslati u 3 popodne ili u 4 popodne, znači ne, oni su meni poslali poruku u, ne znam, pola 7, kad sam ja već znala da je to otkazano, kad mi je već šale rekao. Šta sad radi? Taj njegov prijatelj je već otišao, on je njega odvezao već u 4 tamo, on ima neke obaveze, on je njega odvezao. I je već bio u Ahenu, znači on se čovjek vratio, vraćao nazad, dovezu ga i otišao već nazad. E, ove, što se da radi, kako da se vrati tata nazad, još je i nedelja, ono, kao katastrofa. Ja rekao, ajde, prvo da proverim, zvala sam call center Wizz Aero da vidim što da radi, znači sutra, i ja nisam, pazite, mogu ja njemu sutra da bukiram u smislu let, isto odatle da leti, ali otkud znam da će sutra ići avioni, šta mi znači to, ništa mi tu, gubim opet dan. I ja šta ću, zovem call center, ja sam zvala srpski taj broj, zvala sam pa jedno 3 puta ili 4 puta, po 10 minuta sam bila u liniji, a ti svaki minut plaćaš 60 dinara. Dakle, ja sam 2400 dinara potrošila na nulu jer se niko nije javio, jer ne možeš da izabereš da priča na nemačkom, to jest, mislim, ili sve jednom i na engleskom, ali na nemačkom niko nije, uopšte nemaš opciju da izabereš na nemačkom jeziku, onda ni na engleskom se niko nije javio, tako da su mi uzeli 2400 dinara za ništa. Niko se nije javio na call centru. Bravo. Aplauz za Wizz Air, odlični ste. Jadno, jer nakon 10 minuta te izbacuju, znači ako se ne jave, oni te izbace jednostavno, ne držate duže u liniji, izbacite jednostavno. Ja popizala, brate. Znači, to je kao, držim liniju na telefonu, a kucam na netu, gledam informacije, da li se nešto dešava. Onda zovem aerodrom Beograd, da vidim da li oni imaju neku informaciju. Niko ni tamo se živ ne javlja. Bravo, za aerodrom Beograd. Odlično, super ste. Onda sam zvala aerodrom u Eindhovenu, da vidim da li će možda sutra biti, jer tamo je tata rekao, ne znam koliko hiljada ljudi bilo u tom aerodromu, šalteri, ne možeš i prići, ono, kao, i da preko, ajde, možda ima neki call center, pozovem da vidim da će sutra, o čemu je problem, šta se dešava. I ja tamo zvala, i tamo se niko nije javio. Bravo za aerodrom u Eindhovenu. Ja nervni slom, ljudi, nervni slom, dođi mi da je
ono, kosu čupam s glave, što da radim? Ja kažem, tata, ajde, pogledat ću da vidim da li ima let sutradan, znači da te prebukiram sutradan. Uđe me lepo Wizz Air, sutradan, sve već rasprodano, nema ništa. Znači, sutra let, ima let koji sutra treba da ide iz Eindhovena za Beograd, ali je rasprodan, nema karte. I sad, sljedeći let je u četvrtak. Ne, u sredu, se ne možemo, u sredu. Sljedeći let je u sredu, znači on bi trebao da bude, ili da se vrati nazad, naravno, Zahen, kako god, ili da ostane tamo do srede. I u sredu da leti, što je totalno van svake pameti. I onda sam se, onda je tata rekao, zovi tog njegovog prijatelja, da on dođe po njega i da ga pokupi sa aerodroma, mislim, šta da radi, ne može tamo da ostane, ono. I onda je taj prijatelj, ja sam ga zvala, i on je već stigao bio u Aachen i on opet se vratio nazad po njega, što da radi, mislim, to je bravo za njega, bravo za Jocu, super prijatelj, svaka čast, zaista, mislim, ono, takvi prijatelj treba čovjek da ima u životu. Što se desilo, da, onda sam ja sjetila, ok, ajde pogledat ću da li iz Dortmunda ide neki let, mislim, nisam znala da će ići sutra, jer sam smatrala, ok, ajde to mi nije sutra, ne vjerujem da će iz Dortmunda istog dana ići. Mislim da može za utorak neki letan bukira, međutim vidim sutra ima let u 9.30 iz Dortmunda za Beograd. Dakle, gde sam bila ono kao yes, yes. Međutim, malo je problem sa tim, pošto smo mi udaljeni od Dortmunda prilično daleko i mora da se, kad se ide voz, mora da se preseda. Pritom nema ko da ga odveze ujutro ili oco, naravno radi. Tako da smo morali da vidimo kako ćemo, šta ćemo, znači mora da ide sa vozom, mislim da će oko 3 sata da krene iz Aachena sa vozom do Düsseldorfa, tamo preseda u voz za Dortmund, u Dortmund kad stigne onda će da uzme taksi do aerodroma, mislim da ima neki 15 km do aerodroma, tako da će tu isto, ono, može da ide nekim airport shuttle-om, ali on ide samo jednom sat vremena, tako da je to, ono, diskutabilno da će stići na to. Tako da, sve o svemu, sam bukirala onda tu kartu. Hvala Bogu, pa nisam morala doplatiti, jer je bila dosta skuplja nego ovu koju sam ranije uzela. Bila je, mislim, 179 evra, regularna cena, a ja sam u pretnonu kupila, recimo, za 99, tako da bi možda razliku trebala platim, ali s obzirom da je otkazan ovaj let i zbog tih svih gluposti, oni, naravno, nisu naplatili ovaj izmenu. Tako da sam prebukirala to nekako, uspjela sam i to da nekog sredim. I onda sam videla kako će tata vozom i tako dalje i eto, hvala Bogu, ako Bog da, joj, živote, stiže sutra u 11:30 na aerodrom. Joj, majko mila, znači, nervni slom, verujete, nervni slom, znači, niti on zna šta radi tamo, niti zna kako da se u tom momentu vrati, niti zna da ostane. Mogu zavisiti koje havari na aerodrom kad se to desi, ja mislim da je to najgore što može da se desi, pogotovo kad negdje presedaš. Kad nije kuća blizu, kad si na nekom aerodromu, ajde kad imaš u svom gradu aerodrom pa se vratiš kući, ali kad si 100 ili nešto, ili možda čak i 200 km i možda još dalje udaljen, ili kad presedaš u totalno drugoj zemlji, ili bi hoću rekao u totalno petu zemlju, i tu ti otkažu let, onda si, brate, mislim da je to najgore što može da se desi, ali bukvalno najgore. Ja se sjećam da je moj najbolji drug, jednom kad je otišao za Ameriku, pošto on tamo živi, sjećam se da je bilo, da je on u Chicago nešto bilo da preseda, i da je on isto na aerodromu zaglavio, isto nešto bilo otkazano, nešto katastrofa, ne znam koliko sati je sedao na aerodromu. Tako da je to, mislim, to je katastrofa kad se desi. Ali ne znam da li je to gore ili gore kad ti nestane prtljak ili tako nešto. Znači, generalno, po zakonu, znači, aviokompanije su dužne da ti refundiraju novac, znači kao prvo to, ako ne mogu da te prebukiraju neki drugi let koji je u nekom prikladnom vremenu, ili ako mogu da te prebukiraju, moraju da ti plate troškove hotela i prevoza do hotela, do aerodroma i tako dalje, to moraju da ti plate. Tako da i to je bila jedna od opcija, ali nije bila opcija da on sedi do srede tamo, zato je bilo, to uopšte nije bila opcija. Jer kao prvo sredio je slava moje tetke i on bi stigao, ne znam, u 12 noću na aerodrom, tako da to nije bilo izvodljivo uopšte. I onda sam, eto, hvala Bogu, pa našla let za odmah sutra i to je zaista, sam se iznenadila, sam to uspjela da izvedem i da je to tako dobro uspjelo. Tako da, eto, radujem se zaista da sutra tati konačno dođe kući i kažem, evo te kako je došlo i otiče ga voziti do aerodroma u Beograd. Šalim se, ali stvarno jeziva, znači ona katastrofa, meni je žao, znači što čovjek mora dva puta ide po čaleta, ono kao tamo vamo, ali što da radiš, mislim, katastrofa. Ali hvala Bogu imaš takve prijatelje i zaista mislim to bi Čale iza njega naravno uradio, tako da haos, opšti. Tako da sam imala danas blagi nervni slom, a ne samo ja, nego koja je Keva koja je tu nervozna pored mene i koja već čujem kako je, ja čujem kad ona sve prve kad je srce lupa, brate, ona kao, čujem joj srce, brate, i ona mene još iritira i ona kao kada je ovako, a ja nervozna, a ja kad sam nervozna, ja sam katastrofa, ja vrištim, ja histerišem, ja kad sam nervozna, beži od mene.
I onda ja mučenica na kompu, ono kucam, jurim, otvorila milion neku stranicu, znači, te aerodrom Dortmund, te aerodrom Eindhoven, aerodrom Beograd, pa ne znam, Wizz Air, pa Air Srbija, milion stranica otvorena, pa onda Nemačka železnica za voz, ne znam koju stranicu da idem, znači, totalni haos u glavi. Tako da, eto, story time, katastrofa, nervni slom, znači, ono, ne znam da li će tato sledeći put teti da ide sa Vizerom, ono je Eindhovena, verujem da će ići samo još iz Dortmunda, ono, jako je malo dalje, ali, o, bože moj, katastrofa. Ništa, to je bilo to što se tiče ovaj story time-a današnjeg. Napišite mi u komentara da ste vi nekad imali problem kad ste negde leteli, da li vam možda nestao prtljak ili ste imali problem oko rezervacije ili da li je storniran let bio kao ovde. To u komentare, ostavite neki like, subscribe kanal, volim vas i vidimo sledeći put.